Sada temu o lečenju, isceljenju, samoisceljenju. To je nešto što je povezano evo sa našom delatnošću i to je nešto što nas dosta interesuje. Šta vi mislite o tom? Pa prvo mislim da ne postoji... Šta je lečenje, a šta je isceljenje? Pa lečenje je uzimanje lekova. Znači, lekar leči lekovima, a isceljenje je dovođenje svog organizma u celovitost. Znači, kada ste nešto razdesili u organizmu, namjerno govorim tu tehničku reč razdesiti, to znači da ste vi nešto napali taj svoj organizam na bilo koji način, ili iskrenom, ili uneli ste nešto u organizam što ne treba, ili uzimate svaki dan neke supstance koje organizam ne može da stvari, samim tim ste ga napali, ste ga sve vrijeme trovali, a nesvesni tog, to je pitanje šta čovjek zna. Naprimjer, uzimate Coca-Colu, a ne znate ništa o Coca-Coli. Ima ljudi koji ne znaju, pa uzimaju, a ima i koji znaju, pa opet uzimaju. Znači, dolaze i cigarete i sve ostalo, znači sve što je štetno po organizmu. Kako čovjek svesno biće može da konzumira to što... Pa nije svesno, to jeste problem. Dakle, evo, ja pijem vodu, recimo, to je moje piće. Ali, ja sam došao do tog nivoa svesti da mi ne pada na pamet da uzmem nešto što znam da je štetno po moj organizam. Dobro, recimo, evo, i ako se nekad dogodi to, ja sam opet svestan da sam ja uradio nešto štetno. To pazite, suština u tome da vi kada dođete, kada brinete o sebi, znači vi morate kao duša da brinete o telu zato što vas on nosi. I koliko traje to telo, toliko ćete dugo da budete živi. Dužni da se brinemo. Dužni smo. Dužni smo, znači mi neće brinuti telo o nama, nego mi, kad kažemo mi, mislim na dušu. Znači, duša mora da se osvesti i da shvati da to telo mora da brine o njemu. Ne da šara po njemu, nego da ga dovodi u stalno zdravo stanje. Što znači, ako... Niko ne može nas da razboli, kako može neko drugo, da ne može niko. Osim da neko mistifikuje život i kaže, mene je taj bacio mi je čini, bacio mi je ovo, nešto mu uradi. Pa znači ti si poveruo da ovo nešto tebi tamo radi. Bez te informacije ne možeš nikako da imaš problem. Ali vraćam se na to, šta je, kako se isceljuješ? Tako što stavljaš, vraćaš telo u prvobitno stanje. Prvobitno stanje je bilo zdravo. Dobije su devetku ili desetku kad si se rodio. Pa dođe na tu devetku ili desetku ili održavaj tu ocenu kroz ceo život. Ako to ne radiš, naravno da ćeš propadati iz dana u dan. Znači, ono što ljudi ne shvataju, da zamenivošće, recimo ćelije, nama se stalno organizam obnavlja. I sad kažu, recimo, za 9 mjeseci se promene sve ćelije. Pa čekaj bre, šta si radio sad? Ako je to tačno, nije tačno, nisu sve, to su grubi podaci, ali u svakom slučaju... Većina ćelija za koliko godinu dana se smatra da se promeni? Pa neka, znači ja sam novi iduće godine. Organizam se promeni
pitanje negde za 7-8 godina. Eto, odlično. Znači, sve jedno je. Važno je da se on obnavlja. E, to obnavljanje, ako iskoristi tu priliku, kad i nezdrave ćelije, možeš da dovedeš u zdravo stanje, pa to uradi. Da je to moguće. Naravno, moguće treba, prvo treba da znaš. Suština u tome, naš je osnovni problem ljudskog roda neznanja. A kad znaš, znači kad ti znaš, to znači da si se osvestio do te mere da, znaš ti u stvari, prvo što treba znaš da si ti taj koji je kriv za bolest. I kad si kriv za bolest, onda izvini, nemoj nikog drugog da optužeš. Nemoj ništa da radiš drugima. Dobro, ti sad, da tražimo pomoć, brini o tome šta da radiš. Sve da uradimo ili da nemoj da. E, sad imaš ovakvu varijantu. Ako ne možeš sam da rešiš problem, onda moraš da tražiš pomoć. Sve dok možeš sam da rešaš sve svoje probleme, ne treba ti pomoćnika. Onog momenta kad se javiš kod lekara, ti si tražio pomoć. Ali ti si tog momenta otvorio svoju dušu za nekoga. Otvaranje duše je jako opasno. I šta je to ključno? Pa znači šta je, jako opasno. Znači, ako ja mogu na neki način sebi da pomognem, da mi niko ne pomaže, ja sve vreme mogu sebe da držim u stanju, zdravom stanju. Ako toga nisam svestan, to ne znam da radim, ja ću tražiti pomoć. Kad dođem kod bilo koga, može da bude vrač, može da bude lekar, može da bude neki čovjek koji se bavi, ajde kaže, beli mag, bilo, zavisi šta nije u redu kod nas, da li je to telo, da li je energija, da li je duša u pitanju, znači ti ideš kod onoga kome veruješ, ako veruješ, onda će ti taj sigurno pomoći, ako mu ne veruješ, neće, onda si na nivou placeba. Pa zašto ideš kod njega? Dakle, pa zato što uvek se ide kod onog kome veruješ. Nikad se ne ide kod onog koga ne veruješ. Nema. Kad si došao kod lekara, ti znači, evo, veruješ da će ti lekar pomoći. Kao kad smo kod toga, čovjek kao svesno biće, i uslovno rečeno samo svesno biće, znači evo recimo inteligentno biće, da li može čovjek da se leči tako što ga neko drugi leči? Ili čovjek mora da bude svestan i da prihvati to lečenje, iscelenje, odnosno svako lečenje da bude na određen način iscelenja, a svako iscelenje da bude u stvari samo iscelenje. Znači, jer ti, kao što kažemo da svaka sugestija treba da bude autosugestija, ako nije autosugestija, ona je u principu nedelotvorna. Isto tako iscelenje ili lečenje je nešto nametnuto, ukoliko nije samo iscelenje, ukoliko subjekt to ne prihvati. Potpuno se slažem sa vama i ono kad vidite kod lekara, i verujete lekaru da će vam pomoći, vi se opet svedite na sebe. Dakle, vi verujete ne samo da taj lekar zna, nego verujete i da lek koji vam je dao je pravi lek. Ta vera je, to ste vi. Znači, vi verujete, vama misli, na osnovu misli da prvo... Jel treba slepo da verujemo lekaru? Pa nekad i slepo, znači ako vi verujete, sasvim je sve jedno, još bolja varijanta da nemate nijednu sumnju u to. Ja, vi verujete da mi da to... Ma šta, samo vi pokrećete mehanizam, znači vi zapravo pokrećete mehanizam samo iseljenja. Uvek je, šta ako? Nam daju lekove koje ne odgovaraju. Nikako jezete nema, znači mislite toliko moćno, ne, mi poništimo to. Sve jedno, šta da, jedino ako vam daju otrov, znači ako vam daju otrov, pa vas... otruju, onda je to već objektivna stvarnost. Vi ste dobili nešto što će razarati, a to je isto moguće. Postoje i otrovi. Ne smete otrovi uzeti. Ali ako vi dobijete lek, lek je u principu nešto što bi trebalo vam pomogne. Ako vi verujete da to pomaže, zapravo vi sa tom verom da će nešto pomoći, to je najmoćniji mehanizam koji postoji. Ako ne postoji vera, i poverenje. Ne može ništa. Recimo u lekara ili u sistemu. Ne postoje, bez vere, ništa. I onda ti neko nameće lek i kaže ti evo ovo će da ti izleči. I ako ti ne veruješ, tvoj problem što ne veruješ, ovo mora da ti izleći i ja... Ne možete ništa, ako ne verujete, neće ništa. Postao sam stručnjak, jednostavno ja ti kažem da ti to moraš da piješ ili moraš da primiš i to će da ti izleći. Da, ali ja vama ne verujem, znači to je sad što ti. Ako vam verujem, to je jedna priča, ali ako vam ne verujem, možete da mi dajete šta god hoćete. Ja moram verovati i vama i da ste mi dali pravi lek. Znači, opet je to moje, znači to nije vaše. Kad smo kod toga, nameće se pitanje.
Evo vidite, mi sad u savremenom svetu imamo organizacije. Imamo zdravstvene organizacije, imamo svetsku zdravstvenu organizaciju, imamo neke velike kompanije koje proizvode lekove i medicinska sredstva i tako dalje i tako bliže. Između ostalog, i te kompanije proizvode, evo recimo vakcine, proizvode antibiotike, proizvode neke lekove koje se svuda po svetu koriste. Mi mahom vrlo slabo proizvodimo od svega toga, je li tako? One naše institucije koje su bile vrlo dobre, recimo Torlak, smo manje više, koliko ja znam, zapostavili, da ne kažem uništili. I sada mi uvozimo lekove, vakcine, čuda iz inostranstva. I iz kog inostranstva uvozimo? Uvozimo iz onog inostranstva koje moramo da priznamo da nije bilo do sada, bar u istoriji, blagonaklono prema nama, je li tako? Na osnovu čega mi treba njima slepo da verujemo da to što nam oni šalju je ispravno, da je to blagotvorno, da je to delotvorno, a sa druge strane, kao što je praksa pokazala, oni su u istoriji pokušavali na svaki mogući način da, najblaže rečeno, štetno deluju na nas. Pa to nam je jako veliki problem. Da nije takva bila istorija do sadašnjeg vremena, da nismo imali probleme od nastanka novog svetskog poretka 1989. godine, pa onda ove ratove na prostorima prethodnih Jugoslave, pa još ovu direktnu agresiju 1999. godine, možda bismo lakše preboljeli to sve što nam se nudi. Ja spadam u te, kažem, proste ljude, namerno kažem tu reč proste, jednostavno ljude koje nema poverenja. Znači, ja nemam poverenje prema zapadu inače. To izražavam i kroz svoje javne nastupe, ali i kroz svoje knjige i napise kojih ima više od 1000 u kojima sam govorio o tome. Zaista, šta god oni urade, oni bi morali da dokažu da su se promenili. Znači, ne da sam se ja promenio, nego oni. Čega da mi njima veruju? Oni, da. Nema osnove za verovanje. Verujte da sam napisao nekoliko tekstova koji to direktno prozivaju. Primer, Evropsku uniju u koju želimo da odemo. Ja sam tražio u jednom od svojih tekstova da oni nama garantuju da nas više neće tući. Dakle, da mi njima postavimo pitanja, odnosno da im mi postavimo uslove za naš ulazak. Jeste, to ste upravo, međutim, evo konkretno. Da. Konkretno, zašto mi sada, jel smatrate da oni proizvođači, recimo, lekova, vakcina, to su agenci koji su vrlo delotvorni, koji jednostavno deluju, koji mogu da budu bukvalno otrovi, jel tako? A mi nemamo sredstva i mehanizme da to ispitamo. Mi praktično to ne proveravamo. Mi njima verujemo, slepo verujemo. Ko to veruje? Evo je naš sistem, mi primamo njihove lekove, primamo njihove vakcine. Ne veruju to ni naši ljudi. Mi primamo, ali mi to primamo svakodnevno. To je drugo što mi primamo, druga stvar. Znači, mi smo okupirana zemlja. Jel smatrate da su oni humani, da oni to što prave, da je to ispravno, da oni misle nama dobro, da ta svetska zemlja organizacija... Vi znate unapred da nijedan najprimitivniji građanin Srbije ne veruju da su oni dobro duši. Zašto primamo njihove lekove? A zato što je naša vlast saradnik. Zašto nemamo svoj sistem? Nismo jedini, pa ne možemo zato što smo okupirani. Zašto ne proveravamo to što od njih... Proveravala bi normalna država koja je slobodna. Znači, ne može u neslobodi da se očekuje nešto što... Kad bi mi njima nešto prodali, običan paradajz paprika, oni to provere 10 puta nego što puste u promet. Ja ne znam da li mi proveravamo šta mi... Pa ne, meni se sviđa ovo što već u pitanju imam odgovor, pa ne moram da odgovorim na to pitanje. Pogotovo kad su u pitanju lekovi, vakcine i takvi agenci koji mogu da promene genetsku strukturu. Tako je, sve je istina. Vrlo su opasne, znači čovjek bi trebao da odlučuje o svojoj sudbini, o sebi lično, svako od nas bi trebalo da ima to pravo, da ne dozvoli da ga neko ubode, znači i trebalo bi da budemo nedodirljivi za bilo koga, jer je osnova
ljudskog roda je to da imate pravo da budete slobodni. Mi nismo slobodni, nama ne daju to pravo, uskraćuje nam to osnovno pravo koje smo stekli, što bi rekli, od postanja pa na ovamo. Što znači, ako neko tebi primorate da primiš nešto u svoj organizam, to je nešto što je ne samo najbezbožnije, znači to je nešto što je i pokvareno i bezdušno i mislim nemaju pravo na to, ali one, budući da je to sistem koji nije slobodan, onda je logično da se to događa. Mi nismo, običan čovjek nije dovoljno moćan da kaže tome ne. Ne mogu ni na ulicu da izađu ljudi, jer je sistem mnogo moćniji od pojedinca, ne bi dozvolio takve skupove. Dakle, zaista u neslobodnoj državi je neslobodan i narod. Sartar je rekao, čovjek je osuđen da bude slobodan. Evo vi kažete, i s tim se apsolutno slažem, da smo mi po suštini slobodni. Mi smo slobodni, mi imamo slobodnu volju, to nam je Bog dao. Mi smo kreativni, po Božju milošću, i prema tome, da bi bili kreativni, mi mora da budemo slobodni. Ne možeš biti kreativan ako nisi slobodan. Prema tome, ne možeš da spoznaješ uopšte ako nisi slobodan. Ograničavanje ljudske slobode bi trebalo da je najveći zločin, šta vi mislite? Jeste. Sve ste rekli. Znači, trebalo bi da shvatimo da je to neotuđivo naše pravo, da budemo slobodni. Jeste, ali mi smo na planeti mržnje, laži i neslobode. A ko to čini? To opet mi ćemo između sebe. Došli smo do, kroz svoj razvoj. Tako smo uspeli da se domognemo tog vremena. Znači, da smo sami sebi, mislim na ljudski rod, sami smo sebi navukli tu omču i stežemo je. I ako nastavimo ovako kako radimo, ova planeta nema nikakvu budućnost. Smatrate jer da će planeta neće da se zaštiti? Na kraju greva da nas baci sa... Postoje samo dve varijante koje, osim osvješćenja, dve varijante koje vode u rešenje. To je kosmički ciklus, dakle da smo pri kraju tog ciklusa samouništenja, pa da ćemo se ući u novi ciklus koji nema veze sa nama, ništa, nismo odlučili. Koje će da nas spreče da se uništi? Ne, ne, a druga stvar, osim tog da smo ušli, da ulazimo u novi ciklus, a o tome se govori, ja ću vam reći, rekli su da 21. decembra 2012. Sunčev sistem je prošao kroz centar galaksije. Govorimo o dodirnici između era informatike i era nanotehnologije, govorimo o dodirnici između ere vodolije i ere ribe. Znači, mi razmišljamo o tome da mi ulazimo u neke nove prostore, nove energije i tako dalje. To je, znači, moguće da će ta promjena tako uticati na nas, da će preko Šumanove rezonanse uticati na ljudski mozak, način shvatanja ljudi i tako dalje, a drugi je da tvorac nas zaštiti ili svoje stvorenja i sve što je stvorio od nas. Jer mi govorimo od nas, mislim na ljude, jer ljudi uništavaju ovu planetu, ne rade to ni kristali, ni biljke, ni i sebe, samo uništavajući organizme. Mi smo inače jedine ljudi su jedini skup bića koji zove se takozvane autopoijetska organizacija, to je organizacija samostvarajuća organizacija. Znači, jedino ljudi imenuju, jedino ljudi mogu da kreiraju, i tako da mi kao kreativna bića možemo da uništimo i sebe i sve ostalo. Sad mi pada na pamet ono u filmu Matrix, kad je onaj program, znači mašina, rekla čoveku, vi ste, kaže, kao virus, jedini organizam koji, kaže, se množi toliko da prosto uništi svog domaćina, uništi životnu sredinu, uništi svoju okolinu, a produžava da se razmnožava, su virusi. I vi ste, kaže, ljudi isto kao virus, vi ste štetni, kaže, za ovu planetu. Pa jesmo.
Za sad je tako, to je taj, to je mega trend, definitivno. A što mi nismo, kada spomenete viruse, mi ni to nismo razumeli. Mi, recimo, mi ne shvatamo da u sebi imamo viruse koji su naši virusi. I da nama samo ne trebaju strani virusi. I zato je opasna vakcina što nam ubaci strani virus. Mislim, nešto što mi nemamo u organizmu. I mi sad navodno treba da budemo imuni ukoliko dođemo do situacije da se susretamo sa stranim virusima, to nikako ne mogu raditi. Dobro, ne bi ja sad o tome... A to važi i za bakterije. Opasna, mislim, i za bakterije. Da su vakcine korisne, ali mislim... Ne govorim, to... ne govorim, samo o tome, to je filozofija. Nismo mi razumeli. Mi nismo razumeli ni da postoje naše bakterije i naše virusi. To sam htio da... To smo razumeli u doba Pastera, je bila da. Druga struja koja je vrlo jasno naglašavala da mi sve to imamo u sebi, da bolest praktično potiče od nas i da virusi nisu... A nije to od nas, nego taj virus ima svoju ulogu. Jeste, ima svoju ulogu. On je tu da bi nam pomogao, a ne da bi nam... Kad opadne monitoring, kad opadne imunobiološki sistem, onda se određeni virus i bakterije razmnože više, pa poznato je da mi negde oko 60% prosto u sebi imamo tuđe organizme, znači naše ćelije... Nisu tuđe, to su naše. Naše ćelije su negde oko 40-50%, ostalo su sve tuđe organizme. Nam. Pa kad smo ih uneli. Možda smo mi neke kolonije bakterije. Da. A mi mislimo da smo nešto ko zna šta. E sad, apropo toga, nameće se pitanje, gde mi idemo u tom smislu? Evo, već smo počeli. Znači, počeli smo da menjamo, imamo proteze, menjamo svoje delove. Počeli smo već da utičemo na svoje gene. Počeli smo da pravimo nove organe. Mi idemo u pravcu toga da postajemo neke mašine, kiburzi, ili... I šta vi mislite, da li je to naša budućnost, da postanemo kiburzi, ili je naša budućnost da jednostavno sačuvamo ono što je ljudski? Jel smatrate da može da postoji nešto bolje, moćnije od onoga što je, evo, uslovno rečeno, Bog stvorio, ili ta kreativna sila? Da može čovjek da stvori bolji organ, da može da stvori bolju ćeliju, čovjek nije do sada stvorio niti ćeliju, ali da može da stvori bolju ćeliju, da može da stvori bolji mozak. Evo sad pravimo veštačku inteligenciju. Jel možemo mi da napravimo nešto bolje od tog čoveka? Da. Da se ne ponavljam, da ne pričam, to da ste opet odgovorili na pitanje. Ovde ima nešto što je jako važno. Jedan apsurd. Onim koji vladaju, a neki, recimo, su otvoreno, znači se, recimo, da u grupi Bilderberg, recimo, ili u Evropskoj komisiji ili sličnim nekim institucijama, postoje ljudi koji su napravili taj koncept ili projekat Zlatna milijarda i da žele da smanje broj stanovnika na planeti. Apsurd je u tome što se ovde se produžava život. Znači, ako vi pravite kiborge, znači to su organizmi se prirodno razmnožavaju i plus od onih koji već postoje, treba da ih nadogradite tehnički i mehanički do organizma. Pa će onda, znači, onda se povećava broj stanovnika, ne smanjuje se broj stanovnika, nego se povećava. Imate prirodni priraštaj i plus imate veštački priraštaj i onda si u vreme kloniranja, dakle imaš i klonove, to bi već treća neka vrsta ljudi bila i na kraju i robotizacijom u koju idemo u vreme nanotehnologije, znači imate i robote kojima isto je potreban prostor. Dakle, vi zapravo imate sve više bića, kakvi god oni bili, na ovoj planeti, a treba da bude sve manje. Dakle, dolazimo u potpuno apsurdnu situaciju, da sad razmišljamo da li je bolje imati te mehanizme ili imati prirodne ljude. Jer ta kombinacija... Ima kombinacija prirodnog čoveka. Pa znam, ali ta kombinacija je najbesmislenije. Znači, definitivno mi to sad radimo, tu kombinaciju imamo. Budući da nismo osvešćeni i dalje smo u tom procesu, to znači tačno i za veštačkom inteligencijom, ja znam pouzdano iz vojne sfere da postoje već nanoroboti
a to su roboti koji prave robote. Ne treba im čovjek. Dakle, jednostavno, jedan robot je sa programom, ima veštačku inteligenciju, sam uzima elemente za stvaranje robota i pravi novog robota. Iz tog aspekta... I sa tog aspekta bi zapravo biće sve više robota i sve manje prirodno. Sve više veštačkog... Našim vladaocima više ljudi nisu potrebni. Pa zato što oni rade, njima ljudi nisu potrebni. A da, ali moramo se onda vratiti u prošlost. Mi ne znamo da li smo klonovi ili smo bića koje je Bog stvorio. A šta vi mislite? Šta ste li? Pa ne znam. Znači, ja šta da znam. Ako piše u Svetom pismu da su nas napravili Elohimi koji su sišli s neba i da su se Božija stvorenja razmnožavali sa ženama. Molim? Vi ste biće koje razmišlja, biće da. Koje je svesno. I imate svoju svest i svoju samosvest. Da. Mislim, pričam lično o vama. Vi imate svoju samosvest koja je na višem stupnju nego, ajde da kažemo, uslovno rečeno, obični ljudi. Ne smatram da ljudi koji nisu na tom stepenu su nešto niži. Znači, ja smatram da ljudi koji imaju već samosvest su ravnopravni sa ljudima koji možda nemaju samosvest, ili ljudi koji su možda kreativni, a oni drugi su manje kreativni, da su ovi zbog toga nešto više ili nešto ovo. Svi smo mi jednaki, uslovno rečeno, pred Bogom i svi treba da ispunimo neku svoju ulogu. Međutim, vi, kao svesno biće, bez svih tih spekulacija, vi imate moć razmišljanja, imate svest, imate inteligenciju, imate kreativnost, vi ste svesno biće. Vi znate u sebi da li ste unikatno biće, Božje biće ili ste klon. Vi to znate. Sad ću da vam kažem, to je jednostavno ovako. Pošto mislim da ima 7 nivoa kod ljudi, ja sam neke stvari u teoriji organizacije malo pomerio, volio bi da oni to shvate i ovi koji se bave teorijom organizacije. Dakle, 7 tipova ličnosti, najmanje 9 do 15 vrsta inteligencije. Kad se napravi ta matrica, to je već 63 čoveka, jedan pored drugog, koji se potpuno razlikuju. Ali imaš i 7 nivoa. To je jako važno. Dakle, imaš čoveka poput mene koji je toliko uspeo zbog tice okolnosti i sreće u životu da toliko uči. Imaš čoveka koji je pod kontejnera i nema novaca ni za televizor, ne sluša ništa, nikakve informacije jer nema uslova za elementarnu egzistenciju. Dakle, on ne može da uči. Dakle, kako da uči kad nema uslova za to? Možda bi rado to radio najmanje vremena, jer treba opstati. Dakle, mi se već razlikujemo. A ja mislim da sam ja već negde na 6. nivou, ili tu negde između 5. i 6. A 7. nivo, zašto govorim baš o tome? Zato što mislim da ni Nikola Tesla ne bi odgovorio na to pitanje. Znači, ni Leonardo da Vinci, ni Newton, ni Einstein, mislim da niko od njih ne bi mogao da odgovori na to pitanje da li smo mi klonovi, jer pazite, taj klon, ako si ti kloniran na osnovu čoveka, to je na osnovu čoveka, jer ne možete da napraviš klonog čoveka od nekog drugog bića. Praviš klonirnog čoveka, iako su već postojali ljudi, oni nisu morali da postoje na ovoj zemlji, ali ako je neko klonirao čoveka, i ako se taj zove Elohim, kako god mu je ime, a to u Bibliji piše da su Elohimi stvorili čoveka, to stvoriti čoveka, to je pitanje šta znači stvoriti čoveka. Znači, ne piše da ga je Bog stvorio, nego piše da ga je Elohim stvorio. E sad što smo mi rekli da je Elohim Bog, to je druga priča. Ali Elohimi su po Bibliji ratovali međusobno, znači to ima množina. A ako kažeš Elohimi, ili misliš na množina, onda znači ne postoje jedan bog, nego je bilo puno bogova, znači ko zna koliko. I Biblija je vrlo zanimljiva, upravo sa tog kad izučavaju dobro, ljudi. Ali evo recimo, evo neka bude da su nakloni napravili od čoveka, neki ljudi koji su postojali u to vreme, Elohimi su klonirali, napravili su još ljudi.
ali zašto? Da bi im, da bi mogli da vladaju sa njima i da ne bi oni morali nešto da rade, nego da radi neko umjesto njih. I sad ovo, dolazimo u period, to je 21. vek, kada razmišljaju čak i naši leskovački naučnici, ali ne pričamo o laboratoriji u Vatikanu, razmišljaju kako da kloniraju čoveka. Već su pokušali sa ovcom doli i slične stvari, dakle mi dolazimo u vreme, znači već razmišljamo o tome da kloniramo čoveka. A zašto ga kloniraš? Da ne bi ti radio. Znači da bi oni mogli da rade mjesto tebe. A ka, šta će ti ljudi da rade umjesto tebe kada, kad si u eri nanotehnologije i imaš robote? Možda no, robote? To kloniranje znači, nije baš to, znači to kloniranje je opet neko drugo biće. Ono ima genetsku strukturu. Svejedno je kako je, on nije, nije on ravnopravno. Klon je neka vrsta kopije, dakle mi, tačno je, znači imaš original. Smatrate da ne, nema dušu klon? Sasvim je moguće da nema dušu. Zašto? Rekli ste da ima mozak i ima srce. Pa ne, sasvim moguće. Ja kažem, moguće ako ga ne napraviš sa dušom. Da se nešto razumemo. Mi imamo dušu. Kako ćemo da ga napraviš? Ako napraviš klon, pa ne može, prosto je ne mogu, mislim, kažem, moguće da nema dušu, jer je to neka procedura, treba napraviti dušu, jel? Ne znamo ni šta će. Treba napraviti dušu. To je veliki problem. Zato što smo rekli na početku, kada da je jedno organizam, jedno je leš. Znači nije to sve isto. Znači, da li ima u organizmu duša ili ne, govorili smo o tome da postoje i bezdušni ljudi, ali oni imaju dušu, ali nisu svjesni da je imaju. Znači, to je, taj, znači definitivno mislim da ne može da bude klona, da nije, nema sve sastavne delove onoga koji je original. Pa zato što praktično nije klon nešto veštačko. On je nešto prirodno. Zašto? Zato što se uzima, recimo, ćelija domaćina i stavlja se u jajnu ćeliju. Rekao sam, gde postoji srce i gde postoji mozak, tu je sigurno. Stavlja se u jajnu ćeliju majke. I opet je to na prirodan način se razvija. Ne naprave oni neke nove ćelije, pa da naprave novog čovjeka. Nego prosto to je sve. Samo što taj biodiverzitet se smanjuje, zato što uzimaju jednu ćeliju, ko što ove polne ćelije su praktično raznolike, a ove ostale ćelije su sve iste. I onda se smanjuje praktično mogućnost tog klona da bude sposobniji, inteligentniji. Pa da, ali imamo i onaj moralni deo pristupa čoveku uopšte. Zašto bismo ulazili u Božje stvaranje i nastavili da mi budemo bogovi, da još napravimo više nego što je potrebno, jer smatramo da nas ima više nego što je potrebno. Vi ste lepo rekli da treba prvo da spoznamo ono što možemo da spoznamo, jel tako? Mi ne poznajemo sebe, mi ne poznajemo svoju okolinu, mi ne znamo šta imamo u moru, mi ne znamo šta imamo u Dunavu uopšte. Mi ne znamo zašto je voda takva kakva jeste, znači voda je prosto paradoksalna po svojim nekim svojstvima, pojma nemamo zašto je to tako. Ne znamo šta uopšte, znači, što više i više spoznajemo sebe, znači sad sa ovim naukama, tehnikama, sa tim sofisticiranim načinima proučavanja, mi dolazimo do mikrostrukture, recimo evo žive materije, sebe, a isto tako i ove subatomskog sveta. Međutim, što uvidimo dublje, mi nailazimo na onaj ćorsokak. Kako je ovo moguće? Znači, što dublje ulazimo, to sve više i više dolazimo do toga, pa kako je ovo moguće da tako funkcioniš? Ovo je nemoguće da tako funkcioniš samo od sebe. Moramo da dođemo do tog zaključka. Shvatili smo da imamo recimo 100 milijardi ćelija, tih 100 milijardi ćelija imaju toliko mogući broj sinapsi koji prevazilazi broj molekula u gasioni. Kako je to moguće? Pa došli smo u nekakvu... Jel treba prvo da shvatimo mi, da sebi postavimo zadatak, da treba prvo da shvatimo šta mi predstavljamo, kako u stvari funkcionišemo, da shvatimo šta predstavlja naša planeta. Mi nismo istražili naša mora, naše reke, naš živi svet, a već idemo da osvajamo Mars, Veneru. Nismo shvatili šta predstavljaju geni, tek smo ih otkrili, a već pravimo genetski inženjering. Menjamo gene, ukrštavamo biljke, životinje i tako dalje. Igramo se Boga.
ne shvatamo u stvari šta predstavlja atomska energija u suštini. Znamo samo kako deluje, a to sve koristi. Šta mislite, jel mi treba prvo da shvatimo šta je šta, pa posle da to krenemo da... Pa normalno je da... Tačno da treba prvo sve ono što je oko nas i sebe da ispitamo, da shvatimo uopšte šta je naš život i šta je planeta, zašto postoji ta planeta. Da vidimo što govore i naučnici, dokle su došli, šta su saznali, šta rade, šta filozofi znaju o životu, da to objedinimo, kao što vi govorite o integralnoj, recimo, medicini. To je jako važno da se objedini ono što je rastavljeno. To isto nismo uradili, dakle, treba doći do nas kao holistička bića ili celovita bića, da sagledamo ne samo analizu, nego i sintezu svega. To je sve još ispred nas, a nije iza nas, znači nismo uspeli ništa od toga da uradimo, a već smo otišli na neka druga mesta i to je, eto, vreme u kome mi živimo i samo se poneko iščuđava što je to tako. Dakle, mislim da je važno to da se čudimo što smo tek dotle došli. I kad govorimo stalno, mi govorimo o ljudskom rodu, ne govorimo o nekoj organizaciji ili mi smo, čim smo rekli mi, već smo mislili na neki skup mnogo širi, mislimo na ceo ljudski rod. Dakle, ceo ljudski rod je u problemu i mi govorim sad nas dvojica u ime tog ljudskog roda šta sve nije u redu. Ima jedna divna knjiga koja se zove Knjiga prokletih, gde je čovek, to je početkom 20. veka napisana knjiga, gde je čovek napravio prikaz vremena u kome je živeo, a ništa se nije dogodilo za tih 100 godina. Ništa nismo promenili u tome. Šta sve naučnici nisu istražili i, među ostalog, samo je istražio, odnosno naveo iz literature šta je sve palo s neba, a da naučnici nisu mogli da daju odgovor na pitanje kako je moguće da to padne s neba. Znači, cela knjiga je od 1600. godine, znači otkada je tamo negde našao zapise u različitim listovima, on je sve to citirao. Sad imaš, recimo, nekoliko meseci kornjača džinovska lebdi u vazduhu i niko ne zna kako je moguće da lebdi ta kornjača. Imaš, pada po celom jednom prostoru kiša od krvi, krvava kiša. I odu na analizu i sve je krv. Otkud je moguće toliko krvi? Šta se to dogodilo negde da se objedini krv i padne na neki prostor? Imaš fenomen da pada kiša u određeno vreme, recimo u 11 sati, samo na dva mesta u jednom mestu. I samo pada, recimo, pored dva drveta kiša. Nigde drugo nema ni oblaka, a pada kiša. Znači, pričam, zašto sad to kažem? Zato što mnogo toga mi ne znamo. Mislim da nismo organizovani tako da bismo znali. Ili da nekome nije u interesu. Pa ne, ali ja mislim da je to već mistifikacija kad kažemo nekome nije, ne znam niko, ali da nekom nije u interesu, mi ne znamo to. Znači što mi ne znamo, ne možemo i pokrenemo najprostije stvari, očigledne stvari. Dakle, ako govorite da postoji zračenje i da je to opasno po život ljudi i istovremeno imaš inženjera koji postavlja antenske sisteme i kaže, na primjer, taj antenski sistem, 7 km od njega sve i pacovi umiru. I to, recimo, dobije takvu informaciju, ima neki predsjednik ili premijer, znači neki vladar, i on ne reaguje na to. Znači ne kaže, ajde, molim te, institut primjera za fiziku, neka ustanovi da je to tačno što je ovaj čovjek rekao. A ovaj se bavi samo tim. Bavi se antenama, postavi antene i kaže koliko su one opasne. Znači on nije stručan za to. Onda mora da se to istraži. Zašto to tako pričam? Dakle, mi smo u vremenu u kojem mnoge stvari nismo ne samo istražili, nego nismo ni nastojili, ništa nismo učinili, da postoje institucije koje se time bave.
male države, poput naše, ne, nemaju vremena, ni vremena, ni novca, dobro sam počeo to, nemaju ni vremena, ni novca, ništa da urade. Mi nemamo, mi smo narod koji je tučen, mi smo narod koji je u državu koja je prebijena, koja je infrastruktura uništena. I sad o čemu očekujemo da imamo institute, institucije, ništa mi to nemamo. Neko ima, neko ima. A šta taj što ima? Taj neko koji ima radi protiv nas. To su ti koji imaju institucije. Ja mislim da... Mislite da oni rade na tome da shvate kako stvari funkcionišu? Mislim da oni imaju... Ili samo rade na primjeni toga? No, oni dobijaju zadatke. Dakle, da, naučnici su inače, ja sam naučnik, ali zaista je to jedan sloj ili soj, kako god hoćete, ljudi koji radi po naređenju, istražuje ono što mu se naredi i oni ne, to nisu slobodni ljudi. On nema, dobio Nobelovu nagradu, a mislim da ne zna zašto je dobio Nobelovu. I da li treba da dobije. Mislim, to je, ovdje je reč o nauka naša na ovoj planeti, to je jedan sistem koji je jako, jako problematičan. I svi ti koji nešto navodno vrede, kad zagrebeš ti vidiš da ne vredi. Ja sam toliko puta gledam neki akademik, on kaže, ja sam akademik taj, ja ga znam. I znam da ne može da bude akademik, bar u onim zvaničnim akademijama. On se ubacuje u neke silne akademije, ima i sad razmnožili se akademije. I vi zapravo vidite da on nema nikakve veze s naukom. Ništa nema naučno sebe. Ali mi živimo u tom svetu, nikoga ne dira, nikomu ne pita ga otkud ti ta diploma, ko ti je dodao. Imaš te ljude koji završavaju fakultete na razne načine. Znači, mi živimo u tom vremenu. Ne možemo mistifikovati jer se ostalo je mistifikacija. Dakle, to je naše vreme. E, tako, takvi kakvi smo, mi ne znamo istinu. I sad je samo pitanje kada ćemo dovoljno se osvestiti da kažemo, bre, ovo ne može ovako da ide jer nas vodi sve zajedno u propast. To što će neko da pretekne, kako se kaže u srpskom rodu, ništa ne znači, jer će da pretekne neko ko je moguće da je veće budalo od onih koji nisu pretekli. Opet je pitanje svesti. Pa uvek je to pitanje. Dobro, evo da zaključimo. Na osnovu svega ovoga da zaključimo, mada rekli smo imat ćemo druge emisije koje će biti malo uže, pa ćemo razmotriti neku tematiku koja će biti ono, preciznija. Šta bi vi... Vidimo da ovaj svet ne ide u dobrom pravcu. Jel' tako? Globalno. Koji je izlaz? Šta bi vi preporučili? Šta bi vi savjetovali? Evo, kao mudar čovjek, kao čovjek koji ima informacije, koji ima znanje, koji je došao do određenih saznanja. Kako da se ponašamo? Kako da se zaštitimo? Šta da radimo? Ja mislim da je odgovor na to pitanje dosta jednostavno. Nije tu ništa problematično. Budući da živimo u svetu kome se ne zna ni šta je misao. Dakle, ja nisam učio u školi, završio sam dosta tih škola, nisam učio šta je misao, učio sam do duše logiku, to se zove pravila mišljenja, da ne znam, nismo učili šta je misao. To je samo formalno mišljenje. Dakle, mi ne učimo ni šta je misao, ni šta je emocija. Ima ljudi koji su napisali knjigu emocija, nisu definisali emociju. Mi ne znamo šta je duša. Dakle, imate vekovima unazad su govorili o duši, imate u religijskim pristupima, naročito sveti oci su govorili o duši. Sve su to na neki način mistifikovane, ajde kažem istine. Malo pa spomenem tu reč mistifikovan. Dakle, definitivno nemamo istinu. Eto, kad nemaš istinu, nemaš na što da se osloniš. Dakle, jako je važno prvo da shvatimo, ako kažemo da je Bog istina, da je Bog ljubav, onda moramo da shvatimo da mi trebamo da doprinosimo istini i ljubavi. Onaj čovjek koji odstupa od istine, on odstupa od Boga. Ko da odstupa od ljubavi, on odstupa Boga. Znači, mi ništimo što bi rekli, ono što verujemo, a većina ljudi na ovoj planeti je negde u nekoj religiji i veruje
da postoji Bog, a samo u jednom periodu su odradili ovi neznabošci, što bi rekli, i ateisti, da dominiraju. Oni ni sada ne dominiraju, ateisti. Dakle, i nauka nije pobegla od Boga, zato što ne postoji nauka koja ne spominje Boga. Dakle, u nauci se govori, u fizici se govori o Bogu. Kad vi dođete, recimo, u oblast kvantne fizike, već ćete videti da se Bog samo drugačije zove, ako u fizici se zove polje nulte tačke. Dakle, sve odlike Boga ima polje nulte tačke. Ma jeste, kaže se Božja čestica, ovaj Higgsov. Tako je, imate recimo, kad govorimo o Matriksu, znate se da je to Bog, ali kad neko govori o prazninu, on govori o Bogu. Kad govori o bezdanu, on govori o Bogu. Znači, kad govori o Akaši, znači, različiti pristupi uvek su u toj priči. Dakle, definitivno, mi moramo težiti istini. Ako ne težimo istini, nemamo nikakav izlaz, jer mi smo ovo stvorili zato što nismo težili istini. Težnja ljubavi isto podrazumeva da imamo nekakvu budućnost, da nećemo ići ka ratovima, nećemo se ubijati. I to sad izgleda svakom ko da ja govorim o nekim stvarima kao neki utopista, ali je to jedini izgled, jer to nismo ni pokušali da uradimo. Znači, sve kroz istoriju nismo to radili, pa smo došli u situaciju koju se nalazimo. Ajmo sad da učinimo sve da budemo istini. Ja sam često, kao čovek, govorio, ja ne znam šta je istina, ja sam iskren. Ja sam iskren čovek. Ja govorim ono što mislim. Dakle, ima ljudi koji nisu iskreni i to je sad nesreća. Ti ne znaš da li razgovaraš sa čovjekom koji to misli ili ne misli tako. Pa to je taj paradoks. I tu počinje drama, dakle, životna drama. Ljudi koji znaju kažu da ne znaju, ljudi koji ne znaju kažu da znaju. Tako je, znači, eto, vidite, u suštini, recimo, ako bismo se tu pomerili, već bismo mnogo uradili, imali bismo i bolju i izvesniju budućnost. I sad je tu se negde i završava opet na vaspitanim vaspitačicama. Dakle, kad vi imate ispred sebe čedo, dakle, nekad moraš da počneš. Dakle, mora neka generacija da počne sa tim što sam rekao. Dakle, da počne da misli, da zna da misli, da kontroliše svoje misli, da vodi računa o tome šta govori. Pazite, čovek, recimo, jednu misli, drugu govori. To možete uraditi samo pod ovim uslovom. Da ja, kao Svetozar Radišić, naiđe mi misao, to da kaže Nikola Tesla, nisu naše misli, naiđe mi misao. I sad ja vidim da to nije dobra misao. Ako nešto kažem, ako to izgovorim što mi je došlo, ja ću da pokvarim situaciju. Dakle, došla mi misao da nekom nešto kažem. A ja onda kažem, e pa čekaj, ako ovo kažem, imaću negativan ishod, nešto ću izazvati i neću to da kažem. Ja otklonim tu misao i sad čekam sledeća misao je pozitivna, ja kažem to pozitivno. Dakle, i prelazim u naviku to da govorim pozitivno. Znači, biram reči. I kako ja govorim pozitivno, oni kažu, bre, onaj čovek pozitivno, nisam ga čuo nikada izgovorio nešto što ne treba. Svaka njemu čast. Kakav je on karakter. Znači, ja formiram svoj karakter. Otac tada, kakve su ti misli, takve su ti misli. Znači, ja sam postavim pozitivnu ličnost, ljudi me tako doživljaju, uzvraćaju mi na to. Što bi radili nešto sa čovjekom koji sve vreme dobro sa njim, što bi mi neko uzvratio zlom, neće to da radi. I u principu, to samo zao čovjek koji bi poubio sve živo oko sebe, ko me nije važno, ali si dobro ili nije. To je taj, u toj što smo govorili, ko vlada ovim svetom. Psihopate, znači, psihopati je sasvim sve jedno, da li si ti dobro ili nisi, ti si za njega objekat. I konačno, to kako se mi ponašamo, od toga zavisi naša sudbina i ona je kreirana iz naših misli. Eto, to mi treba da naučimo decu, treba da ih naučimo na vreme da misle, da misle o mislima, da misli šta će reći,
da vode računa o svom ponašanju i mi ćemo napraviti bolji svet. I da shvate da oni mogu da stvaraju sebe. Tako je, da misli stvaraju kosmos.